Pre svega, naravno, da se izvinimo gledalcima, pre svega u bioskopu, oni koji su došli u subotu od 21 sat, zaista su imali neprijatnu situaciju da moraju da čekaju više od pola sata da počne predstava. Nije bilo nepredviđeno što se tiče i koncerta koji je održan u sali Doma vojske. Koncert je krenuo u 19.30, očekivali smo da bude završen negde do 21 sat. Međutim, koncert se odužio, nažalost, mnogo više nego što je, ajde kažem nešto i ono što smo i očekivali, ajde da možda 15 minuta da bude duže, a on je bio duži jedno 55 minuta, tako da smo zaista došli u veliki problem kada, što se tiče posetioca bioskopa. Oni su morali da se čekaju, kažem, više od pola sata. Mi smo našli neko solomonsko rešenje, pa smo pustili, negde oko pola deset smo pustili bioskop sa možda manjim tonom nego što je uobičajeno. Tako da se nadam da su koliko toliko bili zadovoljni posetioci bioskopa koji su gledali, kažem, taj film. Naravno, gledat ćemo nadalje da se ne dešavaju takve situacije. Nije ovo prva situacija, imali smo mi pre desetak dana još jednu takvu situaciju sa, nažalost, sa pozorištem, to nam se, taj problem je možda i višegodišnji, znači dešavalo se to i ranije. Sada kad smo dobili salu Doma vojske, zaista umjesto da budemo rasterećeni kad su bar neke od tih stvari u pitanju, mi opet dolazimo do tih problema. Pokušat ćemo, naravno, da na sve načine da izbegnemo sve to. Za početak mora se videti, očekujemo da Skupština opštine donese odluku prvo kome će dati na korišćenje salu Doma vojske. Moje neko mišljenje i stav i od ranije je bio da jedan gazda mora da bude za ove sale, baš da ne bismo dolazili u ovakvu situaciju. Vidjet ćemo kako će biti, ali kažem, u svakom slučaju potrudit ćemo se da ne dolazimo više u ovu situaciju. Možda je naša greška bila, mislim, definitivno, kažem da se nalažemo, naša je greška, znači morali smo jednostavno da sve to predupredimo. Nažalost, očito da nismo uspeli. Možda smo trebali da izađemo u susret posetiocima koji su bili, znači da eventualno sa nekim gratis kartama da probamo da izvučemo, da kažem, tu štetu koja je napravljena, ali u svakom slučaju, znači, izvinjenje svima i u jednoj, pa čak i u drugoj sali, ako se je čuo zvuk iz bioskopa, i svakako obećanje da se to više neće ponavljati.